Zdravo. Evo jedna čokoladna torta za dečaka u obliku autića Munja McQueen. Odabrala sam jednostavnu čokoladnu tortu jer mi je najstabilnija i postojana, a to je vrlo važno kod ovakvih dečijih torti. Ovo su sastojci koje sam upotrebila za pripremu. Za prvu koru mi je potrebno 7 belanaca. Njih ću umutiti sa 7 kašika kristal šećera. Postepeno ću dodavati šećer. Zatim ću dodavati jedno po jedno od 7 žumanaca. Dodajem i 100 ml ulja, lagano sipam. Evo kada se sve to umutilo, sada ću dodati 5 kašika brašna, 2 kašike kakao praha. To ću odmah ovako kroz cediljku da prosejem, da nemam grudvice posebno od kakao praha. Sve kad se ujednači sipam u tepsiju koju sam obavezno podmazala i stavila sam pek papir. Tepsija je 30 cm prečnika. Ovo ću poravnati i stavim da se peče na 180 stepeni, 20 minuta otprilike. Na isti način sam ispekla još jednu koru, znači imam dve kore. Kuvam fil. 4 kesice pudinga od čokolade izmešat ću sa 4 kašike šećera. Ovde imam pripremljenu 1 litru mleka i sigurno ću doliti jedno 300-400 ml u ovaj puding da lepo razmutim za ukuvavanje. Preostalo mleko stavit ću u šerpu da se kuva. Kada počne da vrijucka, ukuvaću puding. Ovaj puding kuvajte na umerenoj temperaturi, mešajte neprestano, jer ipak je malo gušća masa, pazite, 4 kesice pudinga na litru mleka, tako da će biti dosta gusto, mešajte energično. A kada se zgusne, isključit ću ringlu i tek onda dodati 100 g čokolade za kolače. Ja sam dodala menaš čokoladu, vi možete kako hoćete. Kore su se umeđu vremenu ohladile i obe kore ću ovako vodoravno da presečem da dobijem 4 tanke korice. Kada se fil od pudinga ohladio, sada ću ga sjediniti sa jednim umućenim margarinom. Ako je torta za kućnu upotrebu, možete koristiti i puter normalno, ali pošto je ovo za rođendan i bit će u dečjoj igraonici, onda je totalno besmisleno koristiti puter jer će se brzo topiti na sobnoj temperaturi. Ovako margarin mu daje neku čvrstinu. Kada se to sjedinilo, ovde sam dodala oko 400 g euro krema. Dodala sam i belu, i beli i žuti. Znači, podjednako, slobodno možete dodati, fantastičan je ukus. Kada sam to izmešala, sada mogu da filujem tortu. Kore nisam prelivala ni sa čim da bi bila stabilna. Otprilike oko 3 kašike sam dodala na svaku koru. Nisam čak ni šlag želala da koristim jer to dodaje neku dozu nestabilnosti, pogotovo na sobnoj temperaturi. Znači, bukvalno onako čista jedna čokoladna torta, evo, kao što vidite, kora, fil, bez šlaga, kao što sam rekla, kora, fil i kada sve završim, ide u frižider da se dobro ohladi i stegne na par sati. Posle par sati skinula sam obruč i evo, kao što vidite, podelila sam je otprilike ovako, odsekla sam ove krajeve kao na primer, eto, jedna četvrtina.
je ostala sa jedne strane i jedna četvrtina sa druge. Sredinu sam stavila na poslužavnik. Ova dva kraja sam slepila i to će mi biti gornji deo autića. Evo, sad je to onako ugrubo napravljen samo kao neki model koji ću ja malo doraditi i ukrojiti prema potrebi. Obavezno sam ostavila 1-2 kašike fila da bih mogla ovako da premažem celu tortu i opet ću je staviti na jedno, možda 2 sata u frižider, samo malo da se stegne, da dobije čvrstinu. Izuzetno je mekana torta ovako kada se jede, ali ima i tu neku čvrstinu da bude stabilna. A to je najbitnije kod ovakvih torti, da je stabilna, da ima i kore i fil i onda nema problema nikakvih kad su rođendani pogotovo u pitanju, mora da bude lepa torta. Posle nekog vremena, koliko je već stajala u frižideru, ja sam je premazala u tankom sloju sa šlagom i nekako sam napravila oblik autića Munja McQueen. I sada mogu da pristupim dekoraciji. Mogu da vam kažem da je potrebno vreme za pravljenje ove dekoracije. Budite strpljivi i bit će sve u redu. Ja sam označila gde su prozori od autića, oči, i tako kako sam radila prema potrebi sam i bojama za kolače farbala šlag i radila dekoraciju. Evo, sada trenutno radim sa crvenom bojom jer inače je autić crvene boje. I bilo mi je zadovoljstvo veliko da radim ovu tortu, a najveće zadovoljstvo mi je kada vidim decu i njihovo oduševljenje. Nema ništa lepše od toga. Tako da, ako niste do sad pravili ovako neki oblik, što da ne? Probajte ako želite. Vrlo interesantno raditi, samo kažem, malo je zahtevno. Evo, Munja McQueen je sređena. Nadam se da vam se dopada. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal. I vidimo se u narednom videu. Ćao!